Yeah.
Ima
Thank you.
Birro, birro! Jedan za ti ljudi ne mogu da se poradi na senu.
Aha, da. Peco, Jurović. Jure, da. Pa nisu mu dojci, sad je Česko Buran dođe u ligu. Sad je Česko učio u ligu. To bila neka desnika. Ekipa, bravo. Ta igra Matijaša. Sudi! Ti sad ti stari banoci, Jurović, da snima dugo igra. Mi su već godina Česka liga. Na Dunav, zadnje 2-3 godine se Koprcu, da ispadne pa se... 3-4, da. Košavo i na... Jel ih gledate? Gledajte, kako igra na Ivanović, sad ste? Dobro. Dobro je sad. Dobro. To je bio Gordon i Šredan malo, a mi tako prošlo da bi, jel? Tako je. Dakle, on iz Rume, odakle je. Dok sad. Druga.
E sad druga. I oni imaju dobar te već godine. Nikad nisam bio. Kada vi? Ovo je što je ovo? Ako šida tamo. Landa je šida, to je šida. Šid je u kuću, kroz. Šid je jučer izgubio direkta, da. Gotovi. Oni su gotovi, da. Šid je... Ne mogu da verujem tamo. Toliko mesta. Mesta da dobro. A evo mi to kad smo igrali sa Sentom, pre 15. 3-0. Ko vodi? Šeća, da. Pa tamo na devetu. Ajde, igrajte, igrajte bre. Nijedan igrač od kada Sent nije igrao i Sent, ni u rezervi nije bio. Znaš ko je bio da neki Jović bio dobar igrač? Pa bio onaj iz Partizana. Niza, to ću Partizan. Radim. Radim. Ovo je sad radim iz Mostarina. Jeven je. Maj, pa se ulozi, pa što? Ne može on to sviđa. Ne može. Beži od mene. Teraj ga napolje u pičku, materin. Nema kome. Tako je, bre! Delaj, bre!
Na devetu, pogodite na devetu.
Thank you.
Ili promaši. Ajde! Thank you.